Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je opet u goste došao glavni odgovorni urednik Nove srpske političke misli i analitičar Đorđe Vukadinović. Pomoz Bog, gospodine Vukadinoviću. Bogom pomogao Dejan i vama i vašim gledacima, a Bogom i svima nama. Evo, govorit ćemo o opoziciji vlastima i Zato i ovo treba Bog da pomogne. pomogne. ako i on može. Baš smo pričali pre emisije kako je Baruština se uskomešala i više nije onako da se ništa ne dešava, nego tu ima svega i svačega. Ali ajde da krenemo nešto što je danas bilo. Evo, ja sam sad pre nekih sat, dva došao sa konferencije za štampu koja je bila vanredna u Skupštini Srbije. Održala je opozicija okupljena oko Srbije protiv nasilja, to su ovi ljudi koji su i podržali, otišli su u Brisel da iskažu svoje nezadovoljstvo i vezano sa ovom krađom izbora, ja to decidno tvrdim, to je moj stav da je bila krađa izbora, to treba stalno pominjati. Nevezano, a je pričat ćemo i to što ja ovdje rekao, nego bi bilo jedna zanimljiva konstatacija. U jednom trenutku oni su rekli da ili će Vučić da prihvati to i što je OEBS rekao i što traži opozicija oko uslova za nove izbore ili izbora neće biti. I onda sam ja zamolio da mi to pojasni šta to znači, kakva je to vrsta bojkota, da li je kao i nekad što smo imali 2020. ili šta neće biti. A onda je Ponoš izašao ispred svih knjiga i rekao je mi više nećemo, parafraziram, ali to je rekao, mi više nećemo dozvoliti da Vučić održi izbore sa mi glasom, tomu više nećemo dati, takvih izbora neće biti. E sad, pošto to znači drugim rečima bojkot koji ne dozvoljava da se uopšte održe izborni dan, jel ja sam tako to razumio, da li opozicija ima snage, jedno pitanje, da takvu vrstu bojkota izvrši, da ne dozvoli uopšte državne izbore, a s druge strane, da li ima Vučić luksus da ni jedan zahtev opozicije, kad je vezano to sa Briselom, ne usvoji i da tera po svome kako je terao do sada? Izvinite za ovo široko pitanje. Ne, naprotiv, jako je važno i jedno je problem što je nije lako odgovoriti na njega. I ja ću odgovoriti prvo jednom kratkom rečenicom, onda posle ih dokle stignemo. Dakle, odgovor je jedno tvrdo ne i jedno meko ne. Dakle, kad sažmemo, vi se zapravo pitali da li opozicija ima luksus da sebi dopusti, tako, da li ima luksus, a i da li ima način i sredstva da spreči održavanje tih izbora ako ih bude. Znači, da li ima prvo luksus da se ne pojavi na njima i da li ima sredstva da spreči njihovo održavanje ako ne bude i da li Vučić ima luksus ništa ne popusti ili ništa ne popravi od uslova. Znači, odgovor su zapravo dva ne, i sa Vučićeve i sa ove opozicijne strane. E, ali kažemo čvrstoći, čvrstini i sadržaju tog ne, to onda moramo malo šire pričati. Generalno nama, i kad je o opoziciji, ali uopšte srpskoj politici, pa Boga mi državi, najčešće vučemo ishitrene poteze i zakasnele poteze. I to je samo deo čudno, ali istovremeno i ishitrene i zakasnele. I kao društvo i država, a onda i kao politički akteri. Hoću da kažem, ovo sada što je rekao Ponoš, šte god, ja nisam čuo sam od vas, ja sam čuo neke nagoveštaje u tom smislu, ne zna se šta to tačno znači. Neće biti takvih izbora, nećemo dozvoliti takve izbore i tako dalje. Pazite, ako se dogovori u narednih par dana, dogovori. Ako se Vučić dogovori sam sa sobom, ja ne smijem da se može dogovoriti sa kim god hoće, iz mi, kojom god frakcijom može se dogovoriti, ali ako se dogovori sam sa sobom i naravno sa strancima, odnosno zapadnjacima, onda nećemo moći ni da testiramo neko vreme ili neko duže vreme šta je Ponoš po tim mislio. Drugim rečima, može da napravi vlast u Beogradsku, formira ovo na republičkom nivou vladu i vozi miško. Može ne baš, ja ne vrem baš 4 godine, ali sve jedno, da ovo zapakuje. Ali govorim sad pod pretpostavkom da će biti nekih izbora. Ja sam naravno kao i vi zalažem za opšte izbore na svim nivoima jer se slažem sa tom ocenom. Znači, jedno je što je rekla opozicija, drugo je neka kaže što je rekla Trta, treće je što kaže Evropski parlament, Odir ili Bog Otac.
dovoljno smo, nažalost, već i stari, iskusni i informisani, iako nikad dovoljno, mislim dovoljno stari da, ali ne dovoljno iskusni, ne dovoljno, nikad dovoljno informisani, da možemo procenimo. Dakle, nisu izbori bili sjajni, naravno, već 10 godina u ovoj režiji SNS-a nema stvarno fer i demokratskih izbora, to nema sumnje, ali ovaj, svaki sledeći su sve gori, mislim, i pod gorim uslovima. I sada je, baš zbog tog Beograda, gde je realno znalo da će biti neizvesno, onda su prosto posegli nekim stvarima za kojima su ranije manje ili nisu uopšte posezali, to su fantomski birači. Sve drugo smo imali ranije. Dakle, užasne izborne uslove, strašnu medijsku neravnopravnost, odvratan tretman opozicije u režimskim medijima, odnosno u medijima sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, ovaj, u novinama da ne govorimo, o tabloidima i tako dalje, to je bilo uvek. Muvanje sa fantomskim listama, dakle, mi smo imali fantomske liste, na nizu izbora mi imamo fantomske liste. Sa potpisima koje vlast obezbeđuje svojim kobajagi opozicionim listama. Dakle, toga je bilo. E sad smo imali fantomski birači. I to u priličnoj meri. Ne, naravno, znači, hoće kažem, ne svodi se krađa, neregularnost, kako gotovo zovimo, možemo politički korektno kao odir, a možemo malo to otvorenije i onako konkretnije reći, krađa, možemo reći neregularnosti, znači nesumnjivo ih je bilo, nesumnjivo ih je bilo na svim nivoima, rekoh, izbori se najviše kradu, stavili bez navodnika kradu pre izbornog dana. Ovo izborno dan je samo ono kad je nužda, kao što je u Beogradu očinom bila nužda, odnosno sa dođenjem tih glasača. Na kraju krajeva i to glasanje organizovano ranije. Dakle. I ja isto kao vi, dakle, nemam sumnje da je toga bio. I sad, ne vjerujem tome što, kažem, taj očinno progresira ta malignost tehnologije koju vas primenjuje da, i sveobuhvatnost tehnologije koju primenjuje da krivotvori ili proizvede lažni efekat i lažne rezultate i lažnu sliku o društvu, o državi, pa onda na kraju treba i lažne rezultate. I opozicija je tu više ili manje nemoćna i nije im lako. Ja uvijek pođem od toga da treba, to ne znači da im pravdavamo sve njihove gluposti, to ne radite ni vi, ni ja, ni greške, ni gluposti i sve ostalo. Ja sam svedočio o tome, u obojica smo svedočili i sa strane, a ja nažalost neko vreme i iznutra. kako to izgleda i koliko to ima i naivnosti i gluposti i megalomanije i egoizma i sujete. Ponekad, Boga mi, ludila ili nečeg što se skoro graniči sa nekim ludilom. Sad govorim o opoziciji, da vlast nema sumnje da svega toga ima na kubna i višestruko. Dakle, svega toga ima, ali realna situacija je teška. I teško se bori protiv ovog režima i to prosto jeste olakšavajuća okolnost. Nije alibi, nije amnestija za greške opozicije, ali jeste nešto što moraš imati na umu. Zašto se ovo kažem? Zato što sad to što sad oni da li najavljuju ili prete ili nagoveštavaju, tako, opozicija, to je nešto što je trebalo da se uradi, ako je trebalo, 2020. godine, u vreme onog bojkota. Znači, ne govorim samo i sam bojkot, a posebno on, taj balon koji je pukao od onih strašnih obećanja ili gromopucateljnih najava, malo korona, malo kukavičluk, malo konfuzija, sve po malo ubačeni elementi i na kraju se završilo kako se završilo. Znači, bojkot sam po sebi nije rešenje, pogotovo nije današnjim, u ovom trenutku. Ali onda, aktivni bojkot je mogao da on je čak i onakav nikakav je imao neki efekt i ta skupština je bila kakva je bila i kratko je trajala i velike su kritike bila i čak i u ono vreme kad je bila idila između Vučića i Sveta i Angele Merkel nema to uopšte i tako dalje, pa je bilo jasno i on je izjavljivao da to i bio svestan da to teško da može takav parlament i takav sastav skupštine da potraje. Govorimo o jednoumnom jednostranačkom, de facto jednostranačkom, mada naravno bilo više stranaka, ali nije bilo opozicije, parlamentu to teško može i, to jest može u Severnoj Koreji, može još ponegde, mada čast u Severnoj Koreji za neke druge stvari, ili Belorusiji za neke druge stvari, a sad baš uzor za demokratiju nam nisu i ne mogu biti, pogotovo ne mogu biti u Evropi. Tako da, čime sad zveckaju? To je point.
To su trebali onda, to je trebalo onda. I nije to naknadna pamet, bilo je jasno, i zato je to razočarenje, i zato je ta nesklonost bojkotu. Sem na Twitteru, i, a Twitter nije na žalost ili na sreću, kako kad, nekad na sreću, nekad na žalost, nije baš neki dokaz, odnosno odnos snaga na Twitteru nije baš neki dokaz za odnos snaga u društvu i raspoloženje u društvu. Znači, sem na Twitteru nema bojkot baš veliko uporište među opozicijanim glasačima. Zašto? Pa zbog sećanja na onaj bojkot, koji, kažem, politički čak i nije prošao tako loše. Više zbog toga što je Vučić bio al, želeo je, jurio izlaznost da bi bila što bolja, da bi branio legitimitet, odnosno da bi amortizovao efekat bojkota, jurio izlaznost i onda je potopio sve one koji su mu trebali u tom trenutku, i zato je smanjivo i cenzus, ali mi je potopio ih je tom povećanom izlaznošću, da kažemo to srpski, trpanjem u kutije je bila veća izlaznost na tim izborima 2020. pričamo o njima. I zato kažem, bojkot, čak politički, ako nije bio katastrofa onaj put, psihološki su to ljudi doživjeli kao neuspeh. I sada, čak i da ima jaki argumenta, a ima, uzgled bude rečeno, za takvu neku soluciju, ja razumem i ove intelektualce i ove ljude na mrežama, kada pominju to, on teško može da masovno, da bude, da se zove neki masovni efekat na ovoj opozicijoj strani. Tako da to je rizik za opoziciju, onda je mnogo lakše mogu. Mislim, mnogo, nikad nije lako, rekao, kad imaš posla sa ovom vlasti i sa gospodinom Vučićem i sa tom garniturom, ekipom, nazovimo to kako hoćete, bratijom ili mafijom, kogod, koja se tu negde skupila ili gomila, vuče okolo, ali je sada to riskantno. E sad, zašto je, rekao, na strani vlasti je to jedno, ipak ne, ali ne baš, on bi mogao to da kaže šta me briga, da ignoriše, ništa neće da promeni. I on u suštini neće ništa promeniti, u suštini. Ali mora, tako ja vidim, možda pogrešimo, neke kozmetičke ustupke će morati da da. Jer će ipak opozicija, ćemo da pričamo o tome, ništa važno i veliko, ali taman tako da opozicija mora da nešto dobije u ruke da bi mogla da izađe na izbore. Znači, ja verujem da se njima ide na izbore. Mislim, bez obzira na sve, pogotovo s pričom o beogradskim izborima, ja kažem, ponavljam, naglašam, ja sam za ponavljanje svih, jer, ali to je toliko očigledno, da je prosto sramota o tome govoriti, ali moramo govoriti, nema baš mnogo mesta gde se o tome govori. Dakle, ako su u Beogradu bile neregularnosti, krađa, šta god, nepravilnosti, red veličina 2-3% promene, realno. Ne govorim ja sad medijskoj sliki, govorim ono realno na rezultatima, na brojanju, na malo fantomski glasači, malo nedoljno pokrivenost, mada u Beogradu je pokrivenost mnogo veća nego unutrašnjosti Srbije, govorimo o stranoj opoziciji. Dakle, ako je razlika, ako je promašaj, greška, krađa, neregularnost, red veličina 2-3%, onda na nivou Republike taj indeks, odnosno to množite sa najmanje duplo, ako ne i više. Znači sa 2 ili 3 puta. Ako je u Beogradu ukradeno 2%, u Beogradu onda je u Srbiji ukradeno 6%, da kažemo to srpski. Ili ako je 3 ili 2,5, 3%, ja mislim da je to red veličina 2 do 3%. Nije to mnogo, ali za Beograd je to sve. Odlučujuće. Ja mislim, to je ona opet priča, pošto mi smo se videli samo posle izbora odmah i onda posle toga dugo nismo, pa onda vas naravno uvek izabere ili najgluplju neku izjavu ili formulaciju iz opozicijnih redova, ako nemaju dovoljno glupo, onda je oni izvuku iz konteksta, pa naprave od nje glupost, čak i ako nije sam po sebi glupost. Tako su često manipulisali sa pričom o tome da li je, koliko je povećan birački spisak, pa onda kažu, pa evo, samo je 13.000, ne znam, povećan birački spisak, ono su na prošle izbore, govorimo o beogradskom spisku. Pa da li nije poenta u tome, da ti me dokazuju, a to je svega, ne znam koliko je 1% ili koliko je to, svega mala promena i možda se brani i pravda. Ali poenta je u tome da nije problem koliko je povećan. Naš spisak, pogotovo beogradski, pa čak i republički, nije neažuran. Ranije je bio neažuran. U vreme prethodnih vlasti bio neažuran. U vreme SNS-a, početnom periodu. Sada je on relativno ažuran, ali ažuran je i ažuriran tendencijozno. Tako što se stvarno sve izbacuju, umrli i tako dalje, ali njihovo mesto se odmah dovode svoji glasači, veštački ste, znači, broj se, znači, ako vi jednog stvarno umrlog ili odseljenog,
izbrišete iz spiska. I ako dovedete mog vašeg aktivistu člana, iz, ne znam, ne mora da bude iz Republike Srpske, to je još jedna manipulacija, mislim, većina je dolazila iz Srbije, iz drugih mesta, iz unutrašnjosti. Dovedete svog aktivistu i stavite na njegovo mesto. Spisak se nije promenio, isti broj ljudi u spisku, ali sam ja sada jednog mrtvog zamenio jednim živim svojim. I, znači, hoću da kažem da je isti broj glasača, to ne znači da nije bilo manipulacije i tog inženjeringa, bilo je. A dakle, oni kažu, pa sve 13.000 je povećan, pa krenem, nije pojenta koliko je povećan, pojenta je tome koliko ste upisali lažnih glasača. Opšte mi sve jedno da li su iz Ljubovije ili su iz Zvornika velikog ili malog ili su iz Lopara ili ne znam, znači da li iz unutrašnjosti Srbije ili iz Republike Srpske. Onda, isto tako, kažu, opozicija, neko rekao 40.000, kao da je, kao sumnjaju da je 40.000 u Beogradu glasova da su problematični. Ja ne tvrdim da je taj broj. Ali svejedno, ovi onda vlasti uzmu, pa kaže, evo, spisak je povećan za 13, oni kažu 40, vidite kakve su to idioti, lažovi, budale. Pa, možda brojka od 40 nije tačna. Ali niko nije rekao da nije 40.000 došlo iz Republike Srpske taj dan, nije naravno. Niti znači da je to pogrešno, da je to neistina, zato što je spisak povećan samo za 13.000. Pa zato što je poenta koliko je izbačeno iz tog spiska. Znači, može da bude čak i 40.000. Ja lično mislim da je nešto manji broj, ali svakako dovoljno promenjena snaga. Drugim rečima, vraćam se sad na ovo, ako se ponavlja u Beogradu, treba i u Srbiji. Ali izgleda baš niko nije previše zainteresovan za ponavljanje izbora u Srbiji, na stranu to što vlast jeste i Vučić jeste jak. Iz ovih razloga medijskih, političkih manipulacije, kontrole, svega tu ima, i političke kontrole, i medijske kontrole, i naravno neinformisanosti građana, plus još ovih sistema davanja, koja se čine kao da su besplatna, a naravno nisu besplatna. Dakle, on bi verovatno na tim ponovnim izborima i u Srbiji pobedio. Ajde se ne lažem, verovatno i ne pobedio toliko, rekao. Ja mislim 5-7% su problematični na tim republičkim izborima. Ali sad njih kao niko ne pominje, dobro što makar verbalno opozicija insistira i na tome. Mislim, ali Evropljani to neće baš tražiti mnogo, neće oni zvanično traženi beogradske, ali se naziru se konture kompromisa. Trulog, naravno, ali uvijek su takvi manje više, posebno u slučaju. Da oni kažu, Vučić, ajde popusti malo, kao daj beogradske izbore. Ali onda opozicija kaže, pa dobro, ali nama ti izbori pod istim uslovima baš stvarno malo, teško je ubediti ljudi da izađu. Znate, ne veruju ljudi u bojkot. Ali ni u izlazak baš ne veruju previše. I nije bojkot tako popularan među opozicijim biračima, daleko, možda kažu što rekao, možda na Twitteru malo jeste, ali imate ljudi koji, kad imaš kakvu takvu opoziciju, recimo u nekoj gradskoj skupštini, to ti je neka zaštita, neka, kakva takva, za ljude tamo u unutrašnjosti. A ako ne imaju, onda se osjećaju, ni to onda se osjećaju baš napušteno. Tako da, ali svejedno, da bi izašla opozicija i da bi imala šansu, makar šansu da ponovi ili odbrani rezultat, a kao li popravi ovaj rezultat, i u Beogradu, a i drugde, onda mora da dobije nešto što liči na ustupak. E sad smo na izgled, ono na brvnu, Vučić neće da nikakve suštinske ustupke, ovi moraju da dobiju bar nešto za što se mogu uhvatiti, i šta je onda nazivajući kompromis? Pa da bude neki ustupak, ako im je boli mnogo vlast, a da ipak opozicije nešto može, ima nešto, za nešto se uhvati. U svakom slučaju to bi moglo... Šta bi moglo da bude? Pa reći će, radit ćemo na spisku, da je neke zajedničke komisije za utvrđivanje biračkog spiska. Eto, na primjer, to može da bude. To je proces koji ne može baš mnogo da potraje. Sem toga, oni su sad izvršili, ovoga puta su prosto onako bahato, malo panici, a malo bahato. Ovo nisu mnogo vodili računa, pa su stvarno pravili te grube gafove sa tim prijavljivanjem birača, sada to vjerojatno neće na takav način raditi, pa će biti teže i za utvrditi tu vrstu manipulacije. Pošto, znači, to je nešto što će se složiti svi, ali čega neće mnogo biti, govorimo za spis. To će svi reći, ovi će reći, evo uvid, evo, može zajednička kontrola i tako da. Ne sa strancima, nego sad kao nekim predsjednicima opozicije. Ali od toga neće biti skoro ništa. Ono gde može nešto, to je medijska sfera. Ali tu više od kozmetičkih ustupaka teško da
da Vučić može i hoće da da. Dakle, možda bude malo neka takoska 10 više na programu RTS-a, možda se pomoli nos neko od opozicionih lidera, poslanika ili šefova stranaka, pojavi se u jutarnjem programu i sad su se periodično i sporadično pojavljivali, da se stvarno može neka ozbiljna promjena uređivačke politike Pinka, Happy-a ili ne znam, Informera i ovih medija, to ne verujem, možda neće baš da crtaju onako, da stavljaju one, kako kažu, neprijateljske filtere i da predstavljaju kao Jacka Trboseka, kao zombija, kao iz onih horror serija, da tako crtaju, ne znam, Đilasa ili iz opozicije, eto, možda ćemo skinuti te filtere i te fleke. Uzrečeno, Sanda Rašković-Ivić je bila prva koja su to crtali, stavljali, jedna božna dama, žensko, lepa žena, pa su onda to na njoj vežbali. Ne znam da su posle prešli na Mariniku Tepić, ali znam da pamtim, evo, Sandu Rašković-Ivić i pamtim Đilasa, verovatno ima i drugih kojima se to radilo. Ali, na kraju krajeva, nije neka uteka šta, da li si stavio filter ili nisi. Znači, malo, minimalno popuštanje u medijskoj sferi i mnogo više od toga ništa, mogu da kažu, uđem u proceduru promene sastava REM-a. Eto, to mogu da kažu. Ovi iz Evropskog parlamenta i iz Evropske komisije će reći bravo, bravo. Ali ja sam gledao, pričao sam to možda i kod vas u emisiji, zato ću samo kratko. Ja sam bio prisutan kada su, baš pred te izbore 2020. godine, kako je veliki uspeh postignut do dijalog vlasti i opozicije pod supervizijom, nadzorom Evropskog parlamenta. Kukan, Fleckenstein, tu je bio i mladi Bilčik, tada još pionir, to je taj ko se pojavljivao. Bilčik i Tanja Fajon, to je bila četvorka, ako se ne varam. Fleckenstein, Kukan, Bilčik i Tanja Fajon. Pa kao ozbiljni pregovori u ovoj staroj skupštini, razgovori. Ovi zvlati kažu ne damo ništa, ne može ništa, tako dalje. Onda odu na kafu kod Vučića preko puta, to je ulica, za one koji nisu iz Beograda, prosto pređu preko ulice u predsjedništvo, odu na kafu, mi dobijemo pauzu pola sata, pauza se oduži na sat i po, vrate se oni i kažu ne četiri, nego pet članova REM-a se menja. Vlast je vam dala tri, opozicija je tražila četiri, a oni se vrate od Vučića i kažu pet. Evo, pet članova REM-a. I stvarno se je promenilo pet članova REM-a. I šta je bilo? Ništa. Ovaj REM, sad što imamo, to je posljedica, odnosno to je rezultat tadašnjih promjena. Hoću da kažem, oni će tu mogu oko REM-a da se načelno dogore, kažu, evo, ućemo u proceduru promjena članova REM-a, ućemo u proceduru sređivanja spiska, to oni mogu da kažu, evo i dve krupne stvari, u suštini nijedna nema nekog smisla. Ono što je jedino vidljivo, koliko toliko upipljivo, to je atmosfera u medijima. Tu velikih promjena ne može biti, osim što možda će javni servis možda malčiti, rekao, u nekom aspektu. Znači, ali mora makar to, evo sad to što smo rekli, možda bude još nešto, bar nešto opozicija mora imati da bi mogla da, ne da pogleda biračima u oči, nego sebe ogledalo, možda pogleda oči dizač, kako god. Na stranu što kažem, Vučić nije ovo samo pretnja, što danas objavljuju tabloidi. A i gospođa Brnović je potvrdila, Ana Brnović je potvrdila da kao razmišljamo, mi vršimo pritisak na Vučića da napravimo vlast u Beogradu. Prike kaže opoziciji, ako vi budete, ako vi insistirate nekim ozbiljnim ustupcima, pa nećemo da mi ćemo napravimo vlast i u Beogradu, pa ko vas šiša. Šta mislite, šta će biti, evo to je 1. marta bi trebalo, da li će, SNS stalno viće, mi imamo većinu, iako de facto nemaju, s tim što mi ne znamo, sad Mi glas naroda, pošto je tu tri frakcije. Da, bio su dve, sad su tri. Tri frakcije, mi sve te tri frakcije u stvari čuti manje više. Ili kažem nećemo... Ili čuti ili nećemo, pa dobro, ova Jerković je rekla da hoće, u suštini. A nije, nigde je rekao baš da hoće, on je... Nigde nije rekao, je sad sigurno ću glasati. Pa nije zato što čeka dogovor, a dogovora nema. Ja rekao, dogovor zavisi ne od Jerkovića, ne od Nestorovića, ni od ovih drugih pravih i pravih glasa iz naroda, već od Vučića, od njegove procene. A procena zavisi od toga koliko je potencijalna opasnost od opozicije, od nekih protesta unutra, i posebno kolika je opasnost od nekog ozbiljnog pritiska spolja. Pošto u ovom trenutku nije preveliko ni jedno ni drugo,
nije prevelika pretnja ni od jednog ni od drugog, mada on to naduvava, je li tako, onda se može desiti čak i da pođe u tom pravcu formiranja vlasti. Mada ja naglašavam, ne verujem, mislim da ipak ići na izbore, pogotovo što on ima solidne šanse na tim ponovljenim izborima, govorimo naravno o Beogradu, jer je zbog ovog što se dešavalo prethodnih meseci, svega, lakše će onda odbraniti svoj rezultat nego što će opozicija svoj rezultat da odbrani. Ali čak da odbrani i Vučić i opozicija. Pa čak i da, i sad obratite pažnju, za prvi put kažem, a ili se ljudi nisu još bavili time, možda neće im trebati ta računica a ovaj, od sledeće nedelje, ali mislim da će trebati. Dakle, sve recimo pod ne tako baš jednostavnim pretpostavkom, jednostavnom i lakom pretpostavkom da opozicija popravi svoj rezultat. Mada ova građanska, odnosno, teško da može mnogo bolje, ali mogu procena dva bolje, govorimo o Beogradu opet sve vreme, da Vučić samo dobije svoje, jer ako i skine te fantomske birače, znači ako i se odrekne na neki način, ovaj, iz različitih razloga, ako se ne bude jednostavno, da ne bude mogao tako da organizuje to glasanje, on može da računa na neke prebege ili povratnike, mogu reći povratnike od zavetnika, iz Mija. Znači, može da tvoj rezultat najgorim slučaju ponovi. A opozicija u ovakvom stanju, pogotovo uz ovu dilemu da li izaći izbore, ne izaći, da se popravili uslovi, promenili ili nisu. Znači, opozicija mora da se pomuči da odbrani svoj. To je kao ono ATP listi, koliko treba komend bodova, da tako, da zadrži rating. Ali, čak i da opozicija popravi. Evo, zamislimo dva odbornika, jer govorimo, možemo protivnika, možemo odbornicima. Da opozicija popravi, da Vučić odbrani ili čak izgubi jednog ili dva odbornika. Da vi popravi za dva odbornika. Rezultat. Opet su na istom. Odnosno, opet bi pri sličnom glasanju, uz, kažem, ne baš laku, niti sam razumljivu pretpostavku da ovi poprave malo, da ovi malo pokvari vlast. Rezultat. Opet će zavisiti od mi i od doktora Nestorovića. E to mene znači, zanima. Znači, pa, nemojte da boravite, u ovom trenutku, Vučiću fali samo dva odbornička mesta. Znači, njima ne treba šest, njima treba samo dva glasa od ovih Mijovih glasača. Dva. Da dobije malo manje sa sledećim izborima beogradskim, da opozicija dobije malo više, ali sve ostalo bude isto, pa će je obrnuto. Opet će zavisiti od Mijovih glasača, samo će onda faliti može opoziciji dva komada, a ne Ali, pošto pretpostavljam još nisu rađene istraživanja, ja ću... Radi se, ali smijte... Ajde, ja ću lično da, pošto znam da dosta ljudi, da? Po gledanosti vidim, koji su glasači Mija, prate Srbin Info. Do raspada Mija, mislim, do izbora, znači, masovno su mi ljudi prilazili, mi je bio stvarno prioritet. Kad je počelo ovo... Bio je hit, bio je hit. A to je kao i uvek, prvi put, nova priča i sve. Došla je ova nova priča o Jerkoviću, tada je već bilo pola-pola i već. Ali stvarno, otkako je bilo raspada, ja nisam imao ni jednog, ali jednog jedinog Mija da nije došao sa nezadovoljstvom. Ja ne znam da li će glasiti ili ne, ali svi su jedna i druga struja. Realno gledano, Nestor ipak je po meni zadržao mnogo više svoje pristalice, ali svi su veoma nezadovoljni. A za to vreme jako mi je zanimljivo, na primjer, evo, sad sam pustio, došli su Marko Jakšić i Trajković, gospodin Momčilo Trajković, oni prošli put kad su imali tu neku konferenciju za štampu, jedva je videlo 10.000 ljudi, sad je najviše ove godine videlo, vidjet će skoro 50.000, a ono gde je bilo samo 500 do 700 ljudi možda na ovom protestu sad u subotu, to mi je najgledaniji opozicioni miting. Kom su protestu? Ovo što je oko Kosova, što je Damljan, ovo, bilo malo ljudi, realno, 500 do 700, ali meni je najgledaniji opozicioni miting već od Srbije protiv nasilja i on ide preko 50.000, taj miting i svi komentari i svi pozivi su bili pozitivni. Govorim o tome, znači da je ipak nije glasačko to patriotsko telo isto kao pre izbora sad, a imamo i ovo sa Dverima i Potopom i Zavetnim. Koliko to može da utiče da mi na sledećim izborima u stvari može jedino imamo nadu
Savez protiv nasilja i ovaj SPS SNS i nikog više i da mi bude potopljen. Pitam, da li postoji mogućnost da cela ta opcija patriotska koja je htela sa vlastima nešto, da ipak bude potopljena? To bi moglo da bude slučaj, ali mislim da se za sada, ako bi bilo brzi, ako bi recimo izbili brzi za godinu dana ili dve, mislim, onda je to mogući scenario. Niko nije o čitavoj patriotskoj opciji, govorimo ovim sada. Ja mislim da će patriotska opcija naći načina, mora naći da ponovno ti razbijene fragmenti, čestice, potočići ili ovaj, na šta su se sveli, delom i svojom krivicom, a delom naravno i zahvaljujući sistematskom radu, da budu tako razbijeni, da će se oni opet nekako morati ulivati u neke ozbiljnije, ili koliko toliko ozbiljnije ovaj, rečice i neke kolone. Ali bilo kako bilo, sada, brzi izbori, mesec, dva dana, ili tako, ako pričamo o Beogradu, ako pričamo o eventualno ponovljenim izborima, onda pričamo o roku od mesec do tri. Jel' tako? Dakle, mi bi preživeo. I to Nestorović je mi bi preživeo. Ali šta je ono što je nesumnjiva posla? Ja mislim da je preživeo. Da, ali vi ste potpuno u pravu za to začarenje. Vi eto, imate i lično iskustvo. Ja, dobro, to je subjektivno. Nema sve, pa sve je subjektivno. Dobro, ja imam i to što smo sad, kad smo gledali sad ponovo malo Beograd, oni ima ih. I mi smo počeli prema što je došao sukoba, završali smo i završavamo nakon ovog raskola unutar mi, a onda smo, pošto opcija je to što jeste, ali pitamo, nakon pitamo ove koji se sad pre dana ili nedelju dve izjašnjavaju, a koji mi, kao koji mi? Mi ćemo ne imati dileme za njih i mi samo ne stoje veći. Tako da je druga struja. Bez obzira što tu ima pametnih ljudi i ozbiljnih ljudi, vaših mojih poznanika, kolega i tako dalje, mislim da oni ne imaju šansu, ne znam da li na sreću, na žalost, sad potom, potom, ali ovaj, u ovom trenutku za birače, čak je se zove drugačije, zove pravi mi, najpraviji mi, novi mi, kao što je najavljiva da će biti, on će povući da, većinu tih glasača puze sobom. Ali ogromno ali, znači veliko ali. Nema onog skoka, nema onog uspona, nema one ovakve ovaj, linije koje je postojala i koja je pretila da će da se pojavi kad je reč o njima. I zato mislim da ovo što se dešava sa glasom iz naroda, evo neće da ne bude uvijek da je Vučić sve kriv, on je kriv, odgovoran za ono što se ova desnica nije ujedinila. On je u velikoj meri, ali oni su na kraju kraja bili ti koji su odlučili da se ne ujedine. Znači, možemo reći da su bili njegovi prsti Vučićevi, ali odgovorili se na njima. Njihova je glavna. Naravno sve. E, tako i ovaj. Sigurno je on dao dobar doprinos i medijski, i politički, i logistički nastanku, kupljanju tih, tog glasa iz naroda. To sve kada kažeš, onda ljudi ovako reaguju na dva načina. Evo, rekao se da su to marionete Vučićeve. Pa nisu, mislim, Šešelj je nastavio, radikali su nastavili kao Miloševićeve marionete, često su to i bivali, ali u nekim situacijama su pokušali nešto sami, samostalno, na ovaj način. Šešelj je bio i zatvaran jedno vreme. Naravno stvar, znači on je proizveden, a počeo je tako što je mu je omogućena poklonjena pobeda da bi ušao u parlament tamo početkom 90. godine. To nisu imali sad ni logistiku, ništa, to je SPS odradio tu kampanju za to bi neki ponovni dopunski izbori. Da, Pekića kada je pobeda. Da, da. Tako da, mislim da je, ne, ja mislim zapravo da nije bio, to je bilo drugo, Pekić se kođe gubio, nego ja mislim nekoga da su oni namjerno imali svog kandidata, SPS-a da su radili protiv svog kandidata. Ali ko je bio tada? Da, Rakovac, nije ni bitno. Ne, ali to hoće, samo navodim, ima mnogo i svežih primjera. Ovamo, dakle, to što je po meni Vučić vlast asistirala u pravljenju, a možda i više od toga asistiranja, u pravljenju te kolone, te grupacije, i svakako ima svog osnivačkog udela, ima akcijskog udela, to sad ne znači da to figura na tabli, mislim, pa rodice napravi decu, vaspitava decu i tako dalje, pa deca... Boga mi pre punoletstva, a posle pogotovo povlače samostalno poteze. Tako da, znači, niti ja tvrdim da su oni potpuno autonomni od režima, nisu, ali niti tvrdim da su oni lutke na koncu. U svakom slučaju, oni su savršeno odgovarali njemu da kazni neposlušnu dečicu, odnosno u desnu opoziciju, koja je po Vučićevog ugla, znači iz njegove vizure je bila nezahvalna za sve one dobro činjstva koje on njima činio, što stvarno, što
iz njegovog ugla, pristup medijima i tako dalje, ulazak u parlament, naravno su opet neki ljudi morali da glasaju za njih, nije on davao glasove, Vučić ne daje glasove, mislim, nije dao ni Miju glasove, nije dao ni, ni ovima 2022. ni zavetnicima, ni bilo kome koji ušao, ni Dverima, ni Poksu i DSS-u, ali nije imao mnogo protiv da oni uđu. Neki kažu da je pomagao, neki kažu da nije, ali medijski su bili prisutni na Happy-u, tamo Happy-u, Pink-u, ovaj, i nekim drugim medijima. Tako da oni smatrali da su oni nezahvalni, jer su oni, ja verujem, sasvim iskreno. Govorim, to je sad propalo i desnoj nacionalnoj opoziciji, s tem, evo, DSS-a i Poksa, oni su samo preživjeli iz te grupacije. Dakle, oni su stvarno, ja tvrdim, ili verujem, iskreno ustali protiv francusko-nemačkog sporazuma i vodili ozbiljnu kampanju sa sve narodnom strankom koja je ušla na drugi način, ušla je preko ovih Ujedinjenih za pobedu, ali su zajedno akciono delovali u Skupštini i u nekim protestima i tako dalje. I, boga mi, ona scena u Skupštini, to je bilo dosta onako čupavo, neprijatno za to što su rešenski mediji to pokušali da prekriju ili da proglase velikim uspehom, trijumfom Vučića i tako. Nije to baš bilo tako, mučne su to bile scene i on je iskreno bio ljud, to se nije mogao da se odglumiti. Dara, videlo se. Dakle, ja verujem da su oni stvarno iskreno pokušali nešto i videli to izdaja, kapitulacija, govorimo ovim desničarima, i pokušali nešto. E, a sad tu ima jedan, kao u onim karika koja nedostaje, kao ovim lancima, evolutivnim lancima ili nekim naučnim otkrićima, kad imaš neku rupu i sad ne znaš šta se dešava. Dakle, ja govorim periodu pre ovoga masakra i u Ribnikaru i Duboni i oko Mladenovca. Dakle, opozicija stvarno desna nacionalna deluje da je u ekspanziji. Opozicija desna nacionalna deluje da je praktično ujedinjena, samo oni su formalizovali. Zajedno nastupaju, zajedno prave proteste, drže konferencije za štampu, skupove. Ovi, ova leva, građanska, nazovite kako hoćete, proevropska, su potpuno razvijeni, posveđani, mali, sitni, ni znaju šte, više ono u sukobu sa sobom, neki pokušaju da naprave link sa vlastima. Bilo je tu jedan period idile, ozbiljne idile i nežnosti. Bar mi koji pratimo to znamo, ja, ovaj, Pavla Grbovića, pa boga mi Mike, pa Borko Stefanović, pa to je bilo, pa je vam teško predsjednić od prike, pa razumevanje za težak položaj, kada je bila debata o Kosovu, kada ovi desničari samo što se ne biju, ili na ivici da se biju sa Vučićem lično i sa ovim naprednjacima, a ovi puni razumevanja. Tako da, to se malo zaboravilo, možda i namjerno gura po tepih, da je bio, kad se činilo da Vučić ide u tom pravcu, pa da oni olakšaju mu taj, tu tranziciju. Dakle, bilo je tu sklonosti da mu brišu znoj sa čela ovaj, na njegovom evropskom putu i sa te strane. Bilo kako bilo, dakle, zjedinjeni i posveđeni oko toga kako da li protiv Vučića, da li sa njim nešto da se divu. A ovi, u ekspanziji bilo skupova protesta, svakojakih, ali ozbiljnih, i vi ste bili neko i žrtva jednog od tih, pa su ovi pravili onda ove parlamentarne stranke, ozbiljan tamo ispred spomenika caru Nikolaju, pa ovaj, znači tu su bili desetine hiljada ljudi na ulici, da 15, da 20, da 10, 5, u zavisnosti od skupa, pa po Srbiji to krenulo. I dakle, kao što rekao, odjednom, ništa, odjednom nešto se dešava. Miloš Jovanović je povlačio od mesta od prilike iz javnosti, posle te gužve u Skupštini, završava neki kurs. Ovaj ostatak pokušava nešto razgovara da se ujedini, ali čekaju DSS i Miloša koji ne dolazi, onda, a ovi opet ne prave bez njega, kad kažemo ovi mislim na sve ove desne nacionalne, onda na kraju prave zavetnici i Dveri, sad kašljenje, i prave dvojnu koaliciju, a ne blok nacionalni, ima ga da tako zovu i krste, i odjednom, tap, dešava se ono što se dešava u maju i junu ove tragedije. Ova građanska prozapadna projeva opozicija se diže iz mrtvih, ali doslovno iz mrtvih. Unutar nje Đilas, SSP i Marinika jašu na čelu kolone, a bili su potpuno ono, u autu, što bi se rekao. Čak unutar te građanske proevropske opozicije, oni su bili najsumnjiviji zbog onog dijaloga, zbog otopljavanja razgovora, odlaska na razgovor u predsjedništvo Đilasovog i tako dalje. Svi su pravi ruke od njih. I malo, malo, mic po mic, ona masovnost koja je sve zaprepastila, zaista iznadila i vlast, i opoziciju, i organizatora i sve ostalo. I, znači, ovi se vazdižu, a ovi se tope i nestaju.
Bukvalno se nestaju. I sad, možda će jednog dana neki arhivi, kad se otvore neka svedočenja, ne moramo čekamo otvaranje arhiva, nego neka svedočanstva, ćemo znati šta se sve to dešavalo. Ali suštinu znamo. Neko i nešto, ili nešto i neko, nije dozvolio ovima da se ujedine, se napravi taj korak. I tu su učeći i prsti, kao što rekao, sigurno krupni bili, veliki, ali i neki drugi su tu bili umešani. Sumnja, odijum je pao na zavetnike, zbog one čuvene i nesrećene sastanka u ujedinjenju, posle kojeg su izašli još razjedinjeniji, kom su posredovali, ne znam, Vojga Ković, Lompar, Matija Bećko i tako dalje. I oni su nekako tu proglašeni za glavne krivice, gde se se izvukao krivice, mada mislim da oni nisu hteli da se baš mnogo tu, navodno su imali i različite koncepcijske razloge. Šta je razlog? Da su ovi hteli se Vučići novi sa Đilasom? Sad to tako izgleda. A možda i nešto drugo. Kako god, ovi se jedinjuju i ne samo što onda spašavaju svaki glas svoj, nego dobijaju i bonus. Narodna stranka se raspada ponovo i najpopularniji i najvidljiviji lider, njen potpredsednik, Miki Aleksić odlazi i to odlazi u ovoj grupaciji, pojačuje tu grupaciju, da bude desno krilo te grupacije, Ćuta koji je mogao lako da završi, Ćuta i njegovi su mogli lako da završi sa Dverima i, na ovoj i Narodnom strankom, odlazi tamo i Parandilović na kraju krajeva i tako se stvara jedan desni pol, ne beznačajan, ali slabo vidljiv, ukupno na toj proevropskoj strani, a ovde ostaju oslabljeni i još neudruženi i na kraju se pojavlja i mi. Mi je zapravo glogov kolac, za nacionalnog bio glogov kolac na ovim izborima, tu nacionalnu patriotsku opoziciju, koja, znači, u svemu tome, ja sam to u nekom tekstu nadahnuto nazvao, da je on bio, Nestorović i njegovi su bili kao Fortinbras, znači već je ta kraljevina, Danska je bila trula, nešto je trulo u Danskoj, u državi Danskoj, dakle, trula je desna opozicija bila pre toga, a oni su prosto bili egzekutori. Da se pravi sami, ne, Vučić im je pomogao, jer je bio, kao što rekao na početku ovog ekskursa, ovog dela priče, bio je ljut, nezadovoljan njihovom, kako on tu je, nezahvalnošću, a oni su vratno bili zgrošeni njegovom izdejom i kapitulanstvom, i onda je, ali oni su, da su oni ostali ujedinjeni, ili da su ostali ili postali ujedinjeni, znači evo te četiri grupacije, sa sve narodnom strankom, sa ili bez još nekoga, ili čak tri od te četiri grupacije, da su udružili, oni bi sigurno preživjeli, i prostor za mi bi bio mnogo manji. Ovako je bilo ogromno, ali to ste vi osjećali, golim ono, okom se vidjelo i mogu se opipati to nezadovoljstvo nacionalnih birača, to ste vi videli i mi, tom činjenicom neujedinjavanja. Da, to je ime se, režimski mediji nisu bali uopšte, nego su čak podržavali jedne i druge, mislim, u tom pravcu da ide u različitim pravcima. Ovi, uslovno rečeno opozicioni ili ovi proevropski, njima je bilo važno da su se ovi sastavili. Ove nisu ni tretirali baš kao opoziciju. Oni sve vreme čitav taj desni blok tretiraju kao da i nisu prava opozicija. Kada kažu opozicija, oni samo mislili su na ove proevropljane. E, a kad neko iz ovog nacionalnog bloka pređe na ovu stranu, e, onda je dobar, onda je postao prava opozicija. A dok je bio, ne znam, na ovoj drugoj strani, onda nije. Kako god, dakle, oni su negde se izgubili u tom živom blatu tih neuspešnih pokušaja za ujedinjenje, da se ujedine, i razočarenja zbog toga što tog ujedinjenja nije došlo. I onda je kao iskusni, ali nisu baš mnogo iskusni, tad se vidi, kao kockar, kao nešto, samo pokupio sa stola prilike Nestorović i njegovi su pokupili to nezadovoljstvo i kapitalizovali to nezadovoljstvo desnih nacionalnih birača. Neki su otišli sa, ipak da glasaju za one glavne ili najjaču opoziciju. Stigao neki procenat, mislim da je realno 20% je limit ove grupacije. Bez ovog desnog krila, što bih rekao. Tad je nešto otišlo, da se Mikijem Ćutom, da li su neki, su možda otišli ka SNS-u, ali ne mnogo, ali moguće. Ovaj SNS-ov skok je pre svega od SPS-a, plus ovaj inženjering, kreativno računovodstvo. Ali ovi su ostali, dakle, tako razbijeni, da su bili ujedinjeni. Čak i bez DSS-a i POKS-a, to bi opet bio impresivan rezultat. Kao što rekao, prostor za Nestorovića bi bio mnogo manji.
Dakle, oni su kapitalizovali tu frustraciju patriotskog biračkog tela i napravili bum. E sad, pošto ništa ne uspeva kao uspeh, oni su posle toga imali sjajnu poziciju da nastave da rastu. I po, sad ne našim, nego neke kolega koje znam su radili baš ono u januaru, i toku januara i krajem januara, i početkom februara nešto, znači mi tad nismo, i meni su ljudi tvrdili da su, ja sam video neke rezultate koje su govorili kako je mi porastao na 10%, da su bili 10%. Možda jeste, možda nije. Dakle, ali realno prostor je bio zbilja da oni samo su ostali takvi kakvi su, ne baš sjajni, ali kao novo lice i tako da, dalje. Da, ujedinjeni sedmo. Pa da, da, i jedini, ovi pa sedmorica ovi članstvenih, pa desno, levo, pa ta mitologija koja se gradi oko toga, pa da li ko stoji iza, pa da li je služba, da li su Rusi, pa da li su ovi oni. Dakle, oni su postavili opasnost za Vučića, realno za Vučića. Znači, oni su njemu poslužili. Oni ljudi kažu, pa čekaj, stani, šta sad ti pričaš, rekao si da ih su oni, da ih je on pustio mogući uspeh, a sad kažeš da je on protiv njih. A ljudi moji, na izborima su mu i pred izbore su mu koristili, ali ne odgovaraju mu veliki. A SPS mu ne odgovara veliki, niko njemu veliki ne odgovara. Znači, on je 10 godina se mučio, ali i trnčio, i trudio da da spusti da SPS. I nikako nije uspevao. I evo na kraju uspeo da im dođe glave, skoro glave, ja mislim da se SPS jako teško izvuče sad iz ove situacije, ali sad to je druga tema. Ali ovaj napravio je mi, ili je bar pomogao da se naprave. Pa vi mislite da može da na Happy-u da se ne skida jedna opasna opozicijalna garnitura, da se ne skida sa... Može da prođe neko. Nemojte, nacionalna frekvencija. I to gledana nacionalna frekvencija. I to najgledanije emisije u gledanoj nacionalnoj frekvenciji su bile non-stop potvorene za tu priču i za te ljude. Nisu oni, nažalost, porasli. Ja bih volao da su oni porasli, što se kaže, to je čudo društvenih mreža, Balkan Info, Srbi Info. Nisu oni, dragi moji. Nisu oni deo društvenih mreža. Deo društvenih mreža bio 7. jul, ono kad su bili demonstracije, onda je on zato i stvorio aktuelnost. Dakle, Vučiću ne odgovara veliki i jak glas, ali mu jako odgovara jedan glas, jedan mi, koji je tu između 3-5% i koji može da bude sjajan izičak na vagi na sad nekim budućim beogradskim ili republičkim izborima. Ti glasovi većinski odlaze, dakle, Nestoroviću, u ovom trenutku, ja verujem i inače, jer on deluje tako autentično i iskreno, mada se malo i on već troši, ali svejedno. Deluje autentično, nastupima političkim se naravno slabo snalazi, ali to njegovi fanovi kažu, pa zato što je eto, neiskustan, zato što je iskren, zato što eto, nije namazan. Ova svađa je jako loša odjeknula među njihovim biračima. Znači, jeste odjeknula loše, ali je Vučić sa njima uspeo privremeno da ostavi jednu grupaciju, to je njemu bilo bitno, na desnici, koja ga ne može ugroziti, a istovremeno jasno i javno kaže da neće imati ništa sa ovom drugom opozicijom. I to je suština. To njemu treba. To su trebali da budu ova desnica, kada su ušli 2022. u parlament, ali su oni, kao što rekao, izneverili njegova nadanja, bili nezahvalni, i malo ne hteli tamo da ga biju i da se rastljuju s njim. I on je kao Taras Buljba, dakle, kao ono, ona rečenica Tarasa Buljbe, kad sin Andrej, kad je prešao na stranu Poljaka, kaže, ja sam te rodio, ja ću te ubiti. I otprilike tako se poneo Vučić prema toj nacionalnoj opoziciji. Što ne umanjuje njihovu krivicu, odgovornost i tako dalje, ali pokazuje kako je nastao mi i zašto mu nije dopušteno da eskalira i da stvarno pokupi jednu lavinu iskreno nacionalnih desnih birača. Sad se to neće desiti, ali neće ni uvenuti kao što vi možda malo se nadate ili neki koji nas gledaju. Ne, nisam ja tvrdio da će uvenuti, zato sam postavio pitanje. Da, da, da. Znači, možda u perspektivi hoće, ali u prvi mah neće, ali sigurno neće eksplodirati kao što su mogli da eksplodiraju do dvocifrenog rezultata. Mene sad zanima vezano sa ta patriotskom opozicijom, pre nego što pređemo na drugi deo aspekta opozicije. Imamo sad, mi stalno zaboravljamo da je ova koalicija NADA osvojila nekih 16 do 20.000 glasova više nego Nestorović, gde su u Vojvodini više od SPS-a osvojili. Znači, i da su im drugi izbori, dobro, oni su na vreme se preorijentisali, imali podršku prozapadnih medija i sve ostalo. Pa ali na početku su imali podršku ovih, a ono su, što ja kažem, kao ono u cirkusu, u konja, u trku, u galopu, sa jednog konja, s jednog konja drugog. Ja to primećujem da
nemamo prilazi ljudi baš i na ovom protestu i sve, kažu pa mi više nemamo drugu opciju nego je nada. Da li je onda nada takva kakva je na Lozići, koja je pokazala ipak da ima maka tu neku čestinu da se njihove svađe, ako postoje, ne izleze u javnosti, oni izgledaju za sada kao jedna složna cela. Odnosi na ove druge. A vidimo da je čak i mi se posvađa. Ne čak, nego su oni najgore od svih. Dakle, ako sam samo da parafraziram doktora Nestorovića, kada onaj snimak s prvog dana u skupštini, kad su gledali onu frku i izgledaju, ciganija teška, kako se rekli. Ali sad su oni posljedili, su oni mnogo teše i veće od svih drugih. A to se kaže, to samo ih se... Dakle, tu Vučić nije kriv, znači, odnosno, njemu to odgovara, kao što, ali nije on sad rekao, ajde vi se odvojite, mislim, bar ne znamo. Ne ulazit ću sad još u motive, ajde. I motive je to ko je prav, ko je kriv. Dakle, oni su nanijeli štetu prvo sebi, naravno, sebi, a onda i čitavoj pacijenskoj priči. Meni sad postavlja se pitanje. Ne, ali vi ste postavili... Da li nada jedina nada? Da, u smislu da apsorbuje, na primjer, deo, ne znam, ovi koji su glasača dali glasovi Dverima, pazite, Dveri i Narodna stranka, bez obzira na sve, imaju cenzus realno gledano, jel? Ja mislim, ovi koji su za zavetnike, predstavno za SNS, nego zavetnici. I to će oći. Znači, da li ima šanse da nada, pošto sad, da ona usisi i da ona predstavlja, a pretpostavljam da će i Dveri, ipak i sad Narodna stranka imati manje apetite i bit će, ajde, pitomiju pregovorima, da oni naprave neki front, neko ujedinjenje koje bi moglo sa Srbima, sa Kosova, jer imamo sad ovo Srpsko nacionalno veče, gde su zanimljive ljudi, imamo jednog bivšeg, ne zaboravim, što nijedna opozicija nema, a to je bivšeg prvog čoveka vode bezbedonosne službe, čovek koji ume, ako neko ume da učita u opoziciji Vučića, valjda on ume da ga čita. U smislu u tim taktičkim stvarima, ako je iskren pozicija. Da li onda oni mogu da naprave neki, ajde, pomak kvalitetni, a da opet budu ona deo opozicije koji bi mogu da sarađuje do nekle u rušenju Aleksandra Vučića sa ovom drugom opozicijom, a da opet i ostanu nacionalno, da ne kažu ljudi, ovi su se prodali, kao čuta, mislim i ovo, ušli su u savjezu. Oni prodali. Ne, to, ali su u savjezu u tom. Dobro, zaravno, ali ja rekao, savjezu je to koristilo, ali mogli su lako završiti na ovoj drugoj strani. Pa mogli su imati svoji presoni, mogli zajednički da izađu. Ja mislim, da li bi i Aleksić, Čuta i Parandilović prešli cenzus? Ja sam bio ubeđen. Ja sam čini, da. Deveće bi ga prešli. Ali dobro, ima svoj efekt i to kad vidite, to malo se škodi, jer onda vlast gađa te razlike među vama, ali u saldu kad podvučeš crtu, uvek je plus taj zajednički nastup. Dakle, razumem što pitate. Prvo, da li je nada, da je samo desno okupljenje. Da, ja, zato što podsjećam malo kako je ta stvar išla, mislim da su oni do pametno na kraju vodili ustav neku čudnu rupu od 2-3 meseca kojima ne znamo šta se dešavalo od to nekog marta, aprila do juna prošle godine. Kako je to nekako nestalo, isparila ta već gotova stvar sa ujedinjavanjem te desne opcije. Sad, kažem, zaista su platili ceh toga, ne znači da su oni od početka, to je sad mi nakon učitao, da su mi prešli cenzus, vratno je nastavila se ta neka priča, ali svejedno, nada je odbranila svoj rezultat, nisu oni nešto mnogo eskalirali i eksplodirali, ali u odnosu na druge koji su propali, onda to deluje kao fantastično, i oni su zauzeli jasan antirežimski kurs, i to je ono što je ključno, ja mislim da je to ključna tajna. Ne treba podceniti, moram to reći, ne treba podceniti efekat, zato nečega što često mi analitičari podcenjujemo i previđamo, pogotovo ovako iz prestonice ili iz Beograda, ili iz kruga dvojke gledano, a to je uloga POKS-a u toj priči. Mi sami kažemo često DSS, novi DSS ili Miloš Jovanović i tako dalje. Naravno, iz različitih razloga, Vojislav Mihajlović tu deluje kao mlađi partner, iako naravno je stariji po godinama. Ali, punzručnosti Srbije, to sam ja na osnovu mog delimičnog uvida, ali kad smo imali te neke proteste i skupove protiv francusko-nemačkog sporazuma, zajedno koji je pravila čitava parlamentarna opozicija, sam ja učestvovao u tome, na nekim gradovima,
Oni imaju ozbiljno logistiku, bar za ovu opozicijalnu scenu, da, za ove razbijene opozicijalne vojske. A monarhisti su... Pa to vam kažem, oni uopšte nisu, to su za bacanje. Nego mi ovako to svodimo na jednog lidera, gde on naravno istoreniji. Jak ideološki stav je to. Da, a u suštini, Poks je tu ravnopravan, nije slučajno što su na krikavi dobili ravnopravan udeo u tim mandatima Kreću Republici. Tako da, oni imaju neku infrastrukturu, govorim sad u celini, imaju taj efekat relativnog uspeha u odnosu na ove druge koji su potonuli i imaju taj jasan, koji su među vremenu zauzeli jasan antirežimski stav, iako je bilo, kažem, u prošlosti jedni i drugi su debelo da. Najbližim odnosima bili sa režimom. Ali to se perenje na neki način pegla ili pa kada dođeš u milost ove druge mašinerije medijske, i politički, onda se to potom mnogo ne kopa. Ja nemam ništa protiv, naravno, tog njihovog rasta, ne mislim da će on biti preveliki. Drugim rečima, vi pitate ili negdje lebi u vazduhu pitanje, može li to biti novi DSS, odnosno može li Miloš Jelenić biti novi Koštunica? Ne, da li može da se ujedini patriotske opozicije oko njih kao nukleuse, jer nema tih razloga da svađemo. Ja sam mislio da vi pitate, to je moguće, ali ne mislim da će se to desiti, nego sam ja otišao korak dalje u vašem pitanju, pa sam se pitao da li oni mogu da budu, da li on može da bude Koštunica novog budućeg DOS-a. Možemo i to, kao da njemu treba da ujedini onda pre toga patriota. Ne, da li može Narodna stranka i Dveri da priđu Nadi na sledećem izboru? A šta je onda tu problem? To je stolidno, ja mislim da je preverovatno će pokušati da otvore neke oni i da se napravi možda i sa ovim Srbijom, sa Kosovom i ovim pokretom. Čak ima tu više tih pokreta, pa sad oni su kao pokušali da se ujedine i ujedinili su se nedavno. Govorimo o tim pokretima Srba sa severa, od otadžbina Srpsko nacionalno veće i tako dalje. Tako da, to bude neki nukleus nekog okupljanja. Da li zajedno sa Nadom, nemam ništa protiv, da li nezavisno od Nade, takođe je moguće. Ali ono što ja mislim je bitno, da bi uopšte imao šansu ta opcija ujedinjavanja, to je da zauzmu jasan opozicioni, znači antirežimski kurs. To je, što rekli, uslov ili kondicija sine qua non. Oni koji su potonuli, naravno, potonuli su i zbog inženjeringa, rekao, režimskog i zbog pojave popularnog doktora u jednom novom pokretu, novom pakovanju i tako dalje, ali su potonuli malo i zbog toga što su pokušali da zauzmu stav koji, uzgred bude rečeno, nije mrzak ni vama, ni meni, ni mnogima koji nas gledaju, ali koji u nekim trenucima oštre društvene polarizacije ne prolazi, a to je kao ni sa ovima, ni sa onima. To je u suštini bio stav koji su imali i ova koalicija Nacionalno okupljanje Dveri zavetnici i Narodna stranka i DJB Boris Tadić. Iz različitih razloga su oni manje više imali taj stav ni sa ovima, ni sa ovima, odnosno eventualno sa ovima, ali malo je to mislilo na jedan slogan koji nije bar citiran na televiziji, makar i internet televiziji, koji je otprilike se zivrano to Đilas, Vučić, ista i tako dalje. To možda bude atraktivno na društvenoj mreži, ali nije sasvim tačno, nije sasvim pravedno, a i čak i da je tačno. Kad dođe, nastupi ta polarizacija, to ne pije vodu. Tako su oni pomalo, praktično oni koji su bili, da li de facto ili i na rečima, i na delu, a više na delu, a delimično i na rečima, jasno opredeljeni. U suštini jasno opredeljeni. Nikad nećemo sa ovim žutim Đilasom i Denicima, to vam je Nestor i mi, su prošli napravili odličan rezultat. I DSS, odnosno ova Nada, koji su duše sa kašnjenjem, ali svejedno zauzeli jasan stav, nećemo ništa sa ovim zlim režimom i Denicima, režimskim, nego ćemo sa ostatkom opozicije, kakva takva, su opet napravili dobar rezultat. Ovi koji su imali stav, evo, gubi glas, a jako je važno, i pritom ne treba se prečesto, a ja mislim da je skoro očigledno i mnogo je važno da prosto položimo stvari kako stoje. A gledalci i glasači će vidjeti šta će sa tim. Dakle, na ovim izborima se pokazalo da oni koji su pokušali da igraju na tu kartu trećeg puta, koji nam može biti i meni, i vama, i blizak, i drag, i možda čak i blizu istine i pameti, ne prolaze, propali su. Oni koji su de facto se opredelili za Vučićevu opciju, mada naravno opozicijalno insistirajući, to su opozicijni glasači, i njih glasali. Ali, jasno rekli da neće ništa sa ovim žutom, ili tako, ološem, oni su
prošli na prvi bum. Oni koji su makar posljednjih mjesec, dva, tri dana, znači nada, rekli nećemo ništa sa režimom onim zlim da imamo, nego ćemo tražimo neke modus delovanja sa ovom opozicijom, kakvom takvom, su napravili bum ili barem zabeležili dobar rezultat. Iz toga neko naručenje treba da se izvuče. Bojim se da je sad nastupa, i nije slučajno, i Vučić to govori o Đuka kojih treba slušati, i, pa čak i ovaj DJV koje treba slušati čak i kad vas nerviraju, oni kažu nešto što, prvo, oni kažu nešto često što Vučić misli, a i drugo, nisu u odnosu na to društvo, imaju da malo pogledaju i korak dalje, oni obično otkriju šta je ono čega se vlast najviše plaši. Oni su ponovo počeli lansiraju priču o DOS. DOS 2 Milica, u svom ovom sad preokretu ili neko bi rekao samo izlasku iz ormara i razotkrivanju, a eto, mi možemo reći nekom preokretu posle ovog neuspeha na izborima, neočekivanog neuspeha. I ovaj, oni su sad isto pominjali u tom utisku negdje 2-3 puta DOS 2. Novi DOS, DOS 2. Dakle, to pokazuje i, kažem, i Đuka, kad ga slušate, Đukanović, DV i tako, ovaj, govori o tome da se vlast plaši zapravo novog DOS-a. E sad, i dobar deo opozicije i nas i gledalaca i tako dalje, također nisu oduševljeni deo novog DOS-a. Nije ovde poenta u novom DOS-u. Ovde je poenta da se ovakva vlast može srušiti samo širokim, najširim mogućim frontom i ujedinjavanjem. I ja to svestan iz svih loših iskustava i loših asocijacija, ja to podržavam. A priča o Majdanu, pa čak i o DOS-u 2, a pogotovo o Majdanu su čisto plašenje mačke rešetom, odnosno mečke rešetom, odnosno propagandna žvaka da se ljudima to ogadi i pre nego što se napravi, pre nego što se formira. Dakle, priča kao izdajnici pod nacionalni izdajnici i neprijatelji države pod plaštom i podršku stranih zapadnih sila prave koaliciju koja će da ruši državotvornu nacionalnu politiku Aleksandra Vučića. To je njihova mantra. A ti imaš činjenicu da vlast, ovu sadašnju, koja nije državotvorna i patriotska, to apsolutno tvrdim, to sam sigurniji nego, siguran kako se vi ja zovemo, tog sam siguran da je polika ove vlasti apsolutno nepatriotska, kapitulanska, a de facto izdajnička. Dakle, ta vlast je takva, a ne patriotska i državotvorna. I ta vlast ima jasnu podršku tih centara koji tobože treba prave Majdan. Znači, jasnu podršku Amerike, pre svega Amerike, i zapadnih centara moći, američkog ambasadora i američke administracije. Pa koga mi zaludimo? Pa ko će da organizuje taj Majdan? Pa evo, ja sam čak po nekim emisijama, onako malo skraćeno, malo šalj, ali nisam to tako rekao, ali su kolege vaše i moje često izgovarale Hilova opozicija, jednom društvenim mrežama i mnogi moji prijatelji kažu Hilova opozicija. Pa ja uopšte nisam siguran da njih Hil napravio. Govorim ovaj prozapad, da ih je Hil ujedinio. To je bilo kad smo malo lamentirali što nema na ovoj drugoj strani, što Harčenko nije pravio svoju opoziciju, nego je prepustio da desnica propadne tako. Sad, da li je tu Rusija mogla da odigra i Moskva neku drugu ulogu ili ne, pitanje. Ali dakle, ne njih Hil ujedinio ih je. Neko će onda reći, ako nije Hil, onda je Đilas, ali ja bih rekao da ih je ujedinio zapravo nagon za samodržanje, instinkt za samodržanjem, jer su bili svesni da su pojedinačno mali i da će većina ostati ispod cenzusa, a oni koji pređu imaće 3-4% od prilike. I to ih je ujedinilo. Strah od potopa političkog ih je ujedinio. I dakle, a ne Hil, jer u suštini videli smo i posle izbora, i u ovoj posleizbornoj krizi, koju vi i ja, i neki drugi kojima nije sad nešto previše stalo, nazivamo krađom, vidimo da je krađa, možemo da pričamo o tome na kom sve nivou, a tvrdim na više nivoa je krađa, dakle, a neko ko je navodno deklarativno i samo deklarisani glavni zastupnik, svetski zastupnik demokratije, poštenih izbora i tako dalje, ćuti, pravi se nevešt, kaže da se raduje, pa se dan posle izbora kaže da se raduje saradnje sa novom vladom, Republike, kad god može i gde god može zapravo podriva trudove te svoje, navodno svoje opozicije. Dakle, ne, ova vlast Vučić ima direktnu podršku Amerike, ne samo ambasadora, dakle, nego i zapadnih centra, Francuske i tako dalje, sa Nemcima je malo pokarabasio se sa ovom sadašnjom vlašću, mislim da sad tu ne stoji dobro, ali sve druge strukture, od Ursule von der Leyen,
da ne pominjamo bilčike i ove druge, ove sitnije, sitniju ribu. Pa preko Makrona do američke administracije, svi ga podržavaju. Ne sad zbog ljubavi, naravno, nego zato što smatraju, i to je najvažnije, i to je ono što počnemo emisiju, ili bar da ne završimo bilo koju emisiju, da to ne kažemo. Podržavaju ga zato što im ispod... Da li to on to još sponzoriše na neki drugi način, to mi ne znamo, možda ćemo kad se otvore arhive ili neko progovori. Ali ono što je potpuno jasno, podržavaju ga zato što on odgovara njihovoj politici u regionu, odnosno što on podržava nezavisno Kosovo. Šta go, i zato je užasno, zato je ružno, zato je nepravedno i štetno kad dobar deo nekih čak iskrenih patriota, sad ne govorim ove lažne, režimske, i koji botuju za režim, direktno ili indirektno, nego stvarno ljudi koji nisu ni ruke javili, ni mirisali, ali su iznervirani postupcima, izjavama neke od ove opozicije, ove leve ili proevropske, pa kažu ne, ne, ali ipak pogledaj njih, ipak Vučić i tako dalje, on se bar trudi nešto patriotski. Ne, ne trudi se patriotski. On se 10-12 godina trudi da podrije i uništi svaku razumnu i racionalnu odbranu pozicija države Srbije na Kosovu. Svaku razumnu i svaku moguću, realističnu odbranu pozicija države Srbije na Kosovu. I on slučajno izjavljivao da mi na Kosovu nemamo ništa. A onda njegovi mediji to telavili i dobušarili. Dakle, pa kad pričaš da nemaš ništa, na kraju stvarno nećeš imati ništa. Nije slučajno, kad podvučete crtu iza svih njegovih patriotskih eskapada i koje se dodatno pojačavaju kako je realna propast sve bliža, mislim propast politike, njegove politike kosovske. Znači, ova politička propast, to ćemo da vidimo. Sad se čini kao da sve drži, sve kontroliše itd. Ja nisam tako siguran, ali priznajem tako deluje. Ali da je politika, njegova povoljna politika, njegova državna nacionalna politika jedan niz katastrofa koji se vrhuni, kondenzuje i neki način fokusira na temi Kosova i Metohije, koje je ipak najvažnije državno pitanje, mislim, već decenijama za Srbiju i srpski narod, da je to samo kombinacija, znači, katastrofe ili velizde, a možda i jednog i drugog, ili epohalne gluposti i epohalne izde. Dakle, to je neodbranjivo. To nema, jer sam ja, to mogu da kažem odgovorno, jer sam ali 100 puta, ali 50 puta bio u raznim emisijama sa razumnim, inteligentnim delom prorežimskih sagovornika, ili iz političke, ili iz ove analitičke sfere. Znači, i političara naprednjačkih, ili ovih koji podržavaju analitički i medijski. I shvatio sam, video sam, koliko god oni različiti bili, neki su netolerantni, neki su tolerantni, neki su čak blagonakloni, iskreno ili se poliraju, ali sve jedno. Ali kad dođeš do teme Kosova, kosovske politike, svi u jedan, onda nema više reč vaša, reč moja, nema više tolerancije, nema više parlamentarnosti, tad se skače u reč, tad se ne dopušta da izgovoriš. Dakle, to im je Ahilova peta. Jer braniti kosovsku politiku Aleksandra Vučića je nemoguće čak i za takve često sposobne sofiste i demagoge kakvi ovi naprednjaci i ovi formalni i ovi neformalni jesu. Neodbranjiva je ta pozicija. A onda on to kompenzuje teatralnim i patetičnim proslavama, slikanjem sa Dodikom, vatrometima za dan državnosti, što Srbije, što Republike Srpske i tako dalje. Što je više izde i kapitulacije Kosovu, to je više parade i šarade i vatrometa. To je ono što gledam. E sad, to možda nije bilo jasno 13. 14. 15. godine ili 16. ali 2022. 3. 4. naročito sad nakon Francusko-Nemačkog sporazuma i nakon svih ovih od tablica, svega što je uradio, što se dogodilo, prihvatanja ili nesposobnosti da odbiješ Francusko-Nemački plan, prihvatanja implementacije tog plana, a onda ti kažu, ali nije potpisao, pa neka kaže ovim Briselu, neka kaže Borelju i Escobaru da nije potpisao i da neće da je ne prihvati plan, kao što misli većina građana Srbije. Dakle, posle svega što je bilo, pričati o patriotizmu režimskom i mahati čudovištem, utvarom, ono, lutkom, Đilasa, ne znam koga, Borka, Marinike Tepić, tako dalje, sa kojima se ja ne slažem, bar s nekim od njih, uopšte sa nekima, donekle, dakle, ili kogod hoćete iz ove proevropske opozicije, mahati njima kao strašilima, ne bili zaplašio patriote, pa da nastaje da glasaju za šta?
pričamo o navodnoj ili mogućoj hipotetičkoj izdaji koju će ovdje naprave, da se pokriva i pravda glasanje za akutnu ili decenijsku izdaju i kapitulaciju na Kosovu. Zašto? Jer je to kao naš aca i on se bori kao lav. Pa daj da vidimo, možda će se i Borko boriti kao lav. Nakon čeva, ti Borko iz porozumi. Koje sam? Podsećam sebe, vas i oni koji nas gledaju. Ja kritikovao u realnom vremenu. Borko je sporazum, ne samo ja, nego i mnogi od nas. Znači, realno kritikovao i ono je sporazum Tahiri Stefanović i onu zvezdicu i tako dalje. Pa to deluje kao vrhunac borbe i državotvornosti i čuvanja onih crnih linija Tadića. Smejali smo se nekad Tadićem priču o Tadiću njegovim crnim linijama, koji jesu bile nisko postavljene. Nisko sa stanovišta nekog možda našeg željenog i možda čak i mogućeg u tom trenutku neke nacionalne linije i nivoa nacionalne samoodbrane i samopoštovanja. Ali je bilo neke crvene linije. Tadića crvena linija, to ne voja čuju neki ljudi, jeste bila sever Kosova i faktičko stanje. Da li on iza toga možda smerao neku podelu ili ne, ali šta god da smeraš, bilo ti je to zalog za podelu, bilo ti je to zalog za povratak čitavo Kosovo i Metohije, ustavni poredak. Šta god da ti je, on je imao tu crnu liniju. Ja mislim da je on čuvao kao zalog, među nama rečeno, kao za neku eventualni dogovor o podeli, mislim na Tadića. Mislim da je Koštunica čuvao kao neku otkočnu dasku i nogu u vratima kosovske nezavisnosti za eventualno uspostavu u nekom boljem trenutku suvereniteta i povratka suvereniteta na čitavoj teritoriji. Ali šta god da su imali na umu, oni su držali taj sever, a Vučić ga je predao. I to je, kad sve razgrneš, sve šarade, sve patriotske eskapade, sve vatromete, ona čalosta realnost koja ostaje, sve kule, osvetljene kule Beograda na vodi podom nekih državnih praznika i trofeja i sportskih uspeha. Ostaje to da si ti, dakle, predao, to je ova vlast je predala, Aleksandar Vučić je predao, da li po dogovoru, što već svi, većina ljudi misli, bar na ovoj našoj pacifističkoj strani, ili iz nesposobnosti, gluposti, slabosti, ili neka mešanja nego i drugog, predao si ono što nisu predali, da li Milošević pod bombama, Đinđić, koji su kritikovali, Koštunica, Tadić, Jeremić, što hoćete, Stefanović. Dakle, u tom svetlu je meni uvredljivo i ponižavajući uopće slušati, a kamoli ozbiljno shvatati priču šta bi oni, ajde moramo podržimo Vučića, jer sami, ko zna šta bi uradili zli, ne znam, pa sad nabrajaš Đilas, Marko, Janko, Borko, Pera, Mika, Žika. Dakle, ovdje imaš realnu izdaju, realnu kapitulaciju, u realnom vremenu. A ti praviš ili ekvidistancu, ili čak podržavaš, ovu akutnu izdaju, pričamo o tome da će možda Dejan i Đorđe, recimo, ako dođu, oni će napraviti mnogo veću štetu i veću izdaju. Đorđe, ja sve više što poznajem te ljude, shvatam da jedan od razloga je zato što im je novčanik deblji. Od navijača pa do političara. To je razlika i samo sve. Da, a onda čaba, i onda pa, sve ovi moji sve argumenti. Sve što kažete istina je, ali onda kad pogledate... A to se sliva, da, to se sliva. Ne kažem da su svi od njih, nije, nego kažem, ali taj, ti koji su najglasniji, pogotovo u pitanju i njihov... Vrlo vjerojatno ste u pravu. A znači što mene boli? Vrlo ste vjerojatno u pravu. I onda svoju izdaju kroz galamu kriju. Da, ali problem to je što i to onda deluje na jedan deo ljudi, pogotovo uspjeva medijske neravnopravnosti, deluje jedan deo ljudi koji onda stvarno, čak i bez interesa i bez tog materijalnog elementa, stvarno kažu, jao Bože, stvarno šta bi bilo da taj Dejan i Đorđe... Dobro, ne govorimo glasače, ne govorimo po ljudima, njegovim... U pravosti, jer realno je to neodbranjeno. Onaj tamo glasač iz, ne znam, Surdulice, nije bitno, ali Surdulice iz Žitorađe ili iz Beograda, svejedno, on može da i da bude u zabludi i ima svoje muke i probleme. Ne pravdam ja njih, ne pravdam ja njih glasače, ali svakako su oni na kraju lanca odgovornosti, ali stvarno na kraju na dnu lanca odgovornosti, a nažalost na njih slučaj je rečeno da riba smrdi od glave. E sad, posljednje moje pitanje, vezano je baš za Vučićem, ali jesi u odnosu na opoziciju. Koja je tema koja će Vučića da načne, a koja će da ga... koja će da završi njegovu vladavinu. Da li su to dve različite teme ili jedna tema? Pitam vas, ja mislim da je pad Miloševića načeo
taj poraz na Kosovu njegov, gde je on proglašavao pobedu, a povlačio je vojsku, Da. ali da ne bi on pao da je ekonomska situacija nije bila takva, da pored mene i u avgustu 2020. dok sam ja na ulici prodavao CD-ve, major je dolazio posle da prade kese od usisivača. Drugim rečima, nije bio, više nije imao pare da plati svoje ljude. E sad me zanima, da li će možda isto takva sudbina i da zadesi Vučića zbog ove velike ekonomske krize, da vam plate od 1000 evra ništa ne znači više. Pa više ne znači nijeko, nažalost. To je bila nekad misao na... Većina ljudi, nažalost, može da sanja samo i takvu platu. Platu, ali čak i 1000 evra. Razumeo sam šta pitate i to je vrlo dobro pitanje, pa i ova asocijacija na 2000. Prvo, mislim, vreme je drugačije, situacija je drugačija. Ali ste vi u suštini u pravu. I ja mislim da je to put kojim treba ići. Objasnit ću odmah i završavam. Dakle, različite su okolnosti, Vučić je jako različit od Miloševića u raznim smislovima. Čak i ono što mu je mana realna, mu sastavljeno sa njegovog opstanka i održanja, mu je plus to što se plaši. To što je, ajde kremo, kukavica, što kažu ljudi koji su bliže njemu. I to mu je plus, jer to ga čini ono opreznim da ne dopusti takvu eskalaciju koju je Milošević dopustio da bude uvučen. Ne mislim ja da je Milošević želeo te ratove, ko može normalno da želi rat sa NATO paktom i tako samo dalje. Samo patološka... Naravno stvar, to je, i to je znači, jedna potpuno maliciozna i površna interpretacija. Ovaj, ali je čini se da je zvolio da bude uvučen u to, ne kažem da ima mnogo nepovoljnu situaciju, mnogo užasniju geopolitičku klimu svuda okolo i bližem i u globalnom okruženju, tako da je nije imao sreće ni u tom smislu. U tom smislu je Vučić pomalo i dete sreće, zato ja dodatno žalim i nerviram se što je sad pozicija nije idealna, sve bolja nego što je bila, ali ne samo što je bilo odnosno na Miloševića u vreme 90. To svako zna, to budala vidi. Nego i vreme Koštunice i Tadića je sada povoljnija situacija za nekog ko pokušava da balansira. I oni su realno pokušali da balansiraju. A ovo što Vučić radi nije balansiranje, odnosno nije državotvorno balansiranje kao što predstavio njegovi, nego je zapravo niz sukcesivnih ustupaka i predaja i prodaja što levo, što desno radi opstanka na vlasti, a ne radi jačanja pozicije države Srbije. Jer on je, kao ono kad sečete tu rep da ga manje boli. E tako on predaje Kosovo, on predaje Kosovo na parče, kao što onaj kad seče psu rep da bi ga manje bolilo, zapravo ga boli što više, samo razvlači to na jedan duži period. Tako da, način borbe protiv tog režima je mnogo teži ovog sada nego onda, plus što, kao što rekao, svet, takozvani svet, zapad ga podržava, a tada je aktivno s tim sredstvima rušio. Rušio Milošića, a sada ga aktivno i na mnoge načine podržava Vučića. Eto, ono je velike razlike. Plus psihološka razlika, ovaj se plaši i odmah čini ustupke gde god šta god. Nema crvene linije, nema crvene linije, to ono sam rekao, a ovi su imali. Da su ne bile previsoko ili prenisko od Miloševića preko, ne znam, Đinjića, Koštunice do Tadića. O to možemo raspravljamo u nekoj drugoj emisiji. Da li je bila možda Miloševića previsoka, da li možda Tadića je bila previsko. Ali je postojala. Ovaj nema nikakve crvene linije. Nema ni crvenila u obrazima, nema ni crvene linije u državnoj politici. I to je ono što je strašno. Ali način, put eventualnog pada i propasti jeste sličan onome što ste rekli. Neće to biti takve scene kao ono da majori prodaju, ne znam, šibice, šta ste rekli, kutije, kese od usisivača. Ne, kese od usisivača stvarno je prodava čovjek. Neće to biti tako, ali u suštini kombinacija sve jasnije svesti o kosovskoj predaji, izdaji i kapitulaciji, znači kombinacija toga u paru sa realnim opadanjem ekonomske moći i standarda građana, ne na onakav način kao 90. i daleko od toga, ne na onakav način, ali ipak na osjetan način običnih ljudi, znači običnih građana. Ne govorim ja o gladi i bedi, govorim o tome da ljudi sve više moraju da rade za sve manje realnih dobara. I to je sad svetski fenomen. Dakle, ne, kombinacija... su bankruta. Naravno, svi koji ne valjaju drogu, ne znam šta je, oružje i NATO ideologiju, mislim. Od prilike svi drugi sastavljaju jeba kraj s krajem. Bez obzira se bavi poljoprivredom ili intelektualnim delatnostima, ili medijima. Evo, bukvalno, bilo da si poljoprivrednik, bilo da si ono, proizvođač nečega, bilo da si neki samostalni, radnju da imate trgovinu, agenciju ili medijsku kuću,
sa istim se mukama susrećete, državom koja je sve zahtevnija, sve više ti uzima sveći deo kolača koji ti sve teže možeš da pokriješ. I to je problem s kojima se doslovno svi suočavaju. Dakle, kombinacija realnog ekonomskog pada i jasne svesti o šarenoj laži od te nacionalne priče njihove bi moglo, možda moglo da ga uzdrma. Da li će to biti dovoljno za pad ili bar za duboku krizu, ne znam, ali to jeste putokaz, jeste način, znači moraju se na dva fronta borba voditi, mora se pokazivati i zato mislim da je važna polarizacija između, i stvarno završam time, važna polarizacija i podela između, a često se to pogotovo po društvenim mrežama i Twitteru spore, pa onda ovi kažu što smarate tim Kosovom, važno je samo čega ljudi žive, to i tema korupcije, to će ga srušiti. A ovi odgovaraju, ma puste sad to, svi su krali, daj da mi pokažemo da je on izdajnik. Ne, treba pokazivati jedno i drugo. Treba pokazivati da je vlast izdajnička i lopovska. I tu, eventualno, možda onda može da se stvori ta kritična masa za rušenje vlasti. Dakle, naravno, argumentovano. Ja ne vičem da je najgore, ne može sad da bude gore nego što je, mada u nekim aspektima jeste mnogo loše, ali ne može se većeš ljude da nemaju šta da jedu, mada ima onih koji stvarno imaju problem čak i taj egzistencijalni. Ali je materijalni ekonomski položaj većine, pogotovo takozvane srednje klase, realno loš. S druge strane, položaj države Srbije, a nije bio sjajan ni u nekim prethodnim, je realno jako loš. I nije to sve samo zbog toga što, sve samo zbog nepovoljnog okruženja, u ostalom. Ako se vadimo na nepovoljno okruženje međunarodno, ako je to alibi, pa onda je Milošević trebao da vlada 50 godina, mislim, jer on imao najnepovoljnije moguće okruženje. Pa onda neko rekao, pa dobro, jeste Brajko, imao si, ali ti si odgovoran, komandno si odgovoran čak i za ono na što ne može da utičeš. A ovo se stvara klima da je Vučić nevin za sve, čak i za ono na što može da utiče. Dakle, ne može da utičeš, ne znam, na Putina i Sija i na, mada stvara utisak i njegovi propagandisti kao da je on s njima barabar. Sedi Merkelova, tu Putin, tu Xi, tu Trump, odnosno Biden. Dakle, ne možeš na njih, ali možeš da utičeš na to da imaš neke crne linije, makar onakve kakve su imali u mnogo gorim okolnostima, mnogo nepovoljnijim i lično i po državu Srbiju i srpski narod imali Milošević ili, ako se sviđa više, Đinđić ili ako se sviđa više Koštunica ili na kraju krajeva Tadić. Ne, dakle, ovde toga nema, nego se od danas do sutra počne potezi, nešto se juče proglašavao za izdaju i kapitulaciju, danas kažeš bravo, super, šta je što nismo ranije. I to sad nije ovo fraza. Te on rekao, bukvalno rekao Vučić posle ovoga sa ovim tablicom. Da, ono kao, je bilo skandalozno. Pa si, pre par meseci i pre godinu danas je rekao tablice ne, KM ostaje, ne dolazi u obzir i tako dalje. I onda dođeš i posle kažeš što nismo još ranije. Rekao je bukvalno nema predaje KM ostaje. Evo, nema predaje KM ostaje, čak, to su iznosili na majicama. Pa šta bi sa onim Vukovima, šta bi sa povlačenjem Srba iz institucija? Sunce ti, ali, pa ste dene, nama bi trebali tri emisije, ali to ste vlastno pričali svojim kolegama sa Kosova, ali to je tema svih nas treba da bude, svih nas koji mislimo patriotski državotvorno. Dakle, ti si ih natjerao na strašan način, brutalan način 2013. da uđu u te institucije. Utero si ih, oni su pružili otpor i ti vaši gosti, i taj Marko Jakšić i Slaviša Ristić i mnogi drugi, čak i neki neprednjaci, to se zaboravilo, su pružili otpor. Utero si ih u institucije, onda si ih isterao, zašto? Zbog tablica i zbog toga što se ne formira zajednica srpskih opština. Onda si ih izveo, i to ne samo iz policije, iz sudova, iz opština. Onda Kurti zauzme te opštine, pošlje svoje duge cevi i specijalce na sever, i sad ti pišeš peticiju, sad ti teraš Srbe na severu da potpisuju peticiju koju mole Kurtija, odnosno pokret vlast u Prištini, da dozvoli nove izbore za gradonačelnike. Evo, da ništa nismo rekli, da ništa ne verujete onome što smo rekli. Samo taj detalj, samo evo taj detalj, ta dva detalja, to sa tim tablicama, i evo ovo sa ovim, da si ih natjerano silu da uđe u institucije, lomeće njihovu volju i pogošavajući za izdajnike, jel tako, one koji to nisu hteli. I on, to je taj briselski sporazum, prvi, 13. I onda si ih izveo iz tih institucija sa obrazloženjem da je to zbog tablica i zbog toga što se ne formira zajednica srpskih opština, a ona će kao to možda rešiti sve probleme. I onda sada ih ponovo teraš da potpisuju peticiju koju mole Kurtija, odnosno vlast u Prištini, da ponovo raspišu izbore koje si ti predao bez borbe te zgrade i te institucije.
To je dovoljno da ti bude jasno, svakom bude jasno o kakvoj se politici radi i o kakvom se čovjeku radi. Posle toga je meni sramota da ja za bilo koga ubeđujem, učujem za rukav i kažem ne glasaj za moga ili onoga, nego da objašnjam zašto ne treba ne glasati, nego zašto ne treba, zašto je skandalozno uopšte ozbiljno shvatati takvu politiku i takve ljude koji su to u stanu. Plus okruženje, sve, rat, svet, istok, zapad, geopolitika. Naši ljudi često vole da se pobegnu u geopolitičke teme da bi onda amnestirali de facto. Da bi de facto amnestirali vlast od grešaka na polju onoga što može da uradite. Kao da bi ja ili ne znam neki prodavac na pijaci kaže da pa bit će svetskog rata, viš kakva je međunarodna situacija, globalna je kriza, neću ja da ustajem, neću da nahranim stoku ili neću da posejem njivu, jer, Bože moj, nakon ništa ne vredi, bit će propast sveta. Ili će biti svetski rat ili atomski rat. Možda će biti, možda neće. Aj ti uradi što je do tebe, posej njivu, zaliti tu biljku koju si posejao, nahrani stoku ili životinje koje imaš, pa ćemo da vidimo šta će biti sa svetskim ratom. E, a mi smo, i ova naša vlast, i to se dodatno zatupljuje, preko ih medija se širi ta tupava ideja, kako otprilike imamo vlast koja je divna, moćna, sjajna, pametna i uspešna, a sve što ne vjerujete, to su krivi ili ono zla opozicija, ili su neke svetske sile i geopolitičke odnose snaga. Pa to je otprilike kao ono opet u narodnoj uzrečici, kad se ovaj David pa više pomozi Svete Nikola, pa kaže, ovaj Nikola sve prolazi, pa kaže, makni ti, hoće, pomoći će, ali makni ti ručicama malo, makni ti malo ručicama, makni, kao, nemoj čekati samo da ti Svete Nikola pomogne. Tako, ajde i mi maknemo malo ručicama, kaže, mi mislim i na građane, i na opoziciju, ali i na narod u celini, i na vlast, a ne samo da čekamo da se, ne znam šta, ili izbije svetski rat, ili da se promene geopolitička slika sveta. Jer, evo, ovi prethodnici, Vučićevi, da ne pominjemo daleku prošlost i istoriju, nego evo samo ovih od 90. godina, ova četvorica, ja ih često navodim, su strašno različiti. Strašno različiti sa vrlinama i manama. Milošević, Đinđić, Koštunica, Tadić. Znači, bukvalno svako imaš da nađeš koga. Imali su različite, jako nepovoljne okolnosti, u različitim smislu. Pa su nešto činili, nešto su propustili, učinili, nešto su radili. Ali da sedeš i da se vadiš i pričaš o tome, svetska ekonomska kriza je na kraju krajeva izgleda za Tadića. Pa nismo mi rekli 12. godine, ali oni koji su glasili protiv, jel, čovjek je stvarno imao sreće, imao je tešku 2008. 2009. 2010. tešku krizu. Nego naprednjaci su rekli, e broj, ti si izgubio radnih mesta toliko i toliko, pa ovaj, to su knjižili. Tako da, dakle, dok ne promenimo taj, ne samo odnos prema vlasti, nego taj odnos prema zdravom razumu. Posljedna čenica. Znači, ova, meni, ja sam po toj vlasti iz bezve razloga, nacionalnih, državnih, ali i ovih, kako bih rekao, logičkih. Mene, pored svega, konkretnih njihovih štetočnostih poteza, mene nervira i užasava ta... To odsustvo logike i zdravog razuma i elementarne suvislosti toga što oni rade i beskrupuloznosti argumenata kojim pravdaju to što rade. A nemam iluzija će doći sad neki sveti Petrovi i anđeli Boži ako jednog dana dočekamo da vidimo kraj. Hvala vam, gospodine Vukadinović, što ste još jedan pobili gost našeg. Hvala vam, Dejane, i vašim gledocima. Ovo, i interesantno se mi nismo ništa dogovarali, a zapravo smo... Pa dobro, ja sam... Počeli, a dobro... Mi smo, tako reći, kolege, vi ste meni bili profesor na fakultetu i vas ste predavali nam uvod u političke teorije. A pa to Bebera, je Webera i... Da, to pre nego što se Vučić setio i otkrio, nego što sam mu otkrio da postoji Weber. Da, to je prvo meni to naravno drago i ima još mojih nekih tako i kolega mlađih, ali interesantno je da ja i prilaze mi često ti moji bivši studenti, pa i učenici čak iz Karlovaca i tako, nego ne volju tome što ih priđu neki, mislim, ne volja, ma je to život, priđu neki ovako već, ovako, stariji ljudi, sedi, mislim, ono, dobro, sedi, ja, profesor i tako dalje, i kaže, ej, dobar dan, da, ne znam da se sećate, vi ste meni predavali. Čekaj, kako ja, kako ti čovječnosti, kako ja izgledam, kad su mi to učenici ili studenti. Ali najmanje je to, najmanje dobro, je to bilo. Bilo to pre 30 godina i više. Tako, hvala još jedan put. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio glavni odgovorni urednik nove
srpske političke misli, gospodin Đorđe Vukadinović, moje ime Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine na celom Kosovu i Metohiji, u Prizrenu, pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.